Novogodišnje sniženje cena u prodavnici Beli Labud. Peškir 50 x 90 300 dinara. Bebi peškir 70 x 70 700 dinara. Navlaka za jastuk 50 x 70 flanel 300 dinara. Kuhinska krpa 50 x 70 100 dinara. Akcija traje dok traju zalihe. Tu su još i jastuci, organi, posteljina, frotir, prekrivači, peškiri, bade mantili, kuhinske krpe, prostirke, pidžame, donji veš, sunđeri u tablama svih dimenzija. Sve to po pristupačnim cenama. Penzionerima prodaja robe na rate. Najveći izbor kućnog tekstila, najpovoljnije cene u gradu. Trg Svetog Teodora Vršačkog 10. Tamo gde kupuju svi, kupujte i vi. Beli Labud, 28 godina sa vama. Susret sa studentima osnovnih studija i studentima master studija sa teritorije opštine Plandište, ukupno ih je 34 i dobili su stipendiju u visini od 80.000 dinara, podeljeno u 10 jednakih rata po 8.000 dinara. Svakako da ono što smo obećali ne tako davno prethodne godine, 2022. evo stvarujemo i 2023. godini, ali ono što je svakako za pohvalu, to je da sada imamo 10 studenata više nego što smo imali prethodne godine, što svakako znači da i mi kao lokalna samouprava utičemo na motivaciju, jer kada pogledamo da jedan student danas ostvaruje već petu godinu za redom, znači ne upisuje master studija, prethodno je dobila za najboljeg studenta prosek imala preko 8,5, tačno prosek 10, ona ima priliku da konkuriše ponovo na konkursu koji će biti raspisan u narednom periodu, tako da ona u zbiru može da dobije 160.000 dinara i dobit će svakako da ispunjava uslove i mislim da to zaista mnogo znači roditeljima i mi nećemo tu odustati, možda jesmo mala opština, ali smo velikog srca i znamo koliko je neophodna pomoć od najmanjih deteta pa do studenta i zato se ne zaustavljamo dalje jer vidimo budućnost naše dece. Svaki vid pomoći znači u svakom trenutku. I lepo je kad opština misli na vas i kad je tu za vas i da znate da neko veruje u vas. To je nešto što je mnogo značajnije. Da znate da ste nekome važni i da ste im tu. Čovjek mora da se trudi da napreduje, a kroz taj proces mu treba određena naučna sredstva koja su uspeli da nam obezbedi. Vi generalno iz opštine Plandište. Tako da drago mi je zbog svega toga što je opština izašla nama u susret i što se toliko njih prijavilo generalno za ovo. Tako da nadam se da će tako biti i sledećih godina, da će opština tako raditi svake godine. Naravno. Drago mi je da naša opština podržava na taj način studente i da je jedna od retkih koja zapravo pruža takvu podršku studentima i naravno da nam je bitno, naročito nama na početku dok nam je još sve to novo i još nismo uhodani u tu studentsku priču, tako da nam stvarno znači pomoć. Što se tiče Crnjanskog, ja sam tu doživao, kako da kažem, ostala je ta kapela tamo na groblju, ostali su neki tragovi i šta ja znam. Ja se sećam i onog filma, poslednjih filma,
kad je on već sedeo, kad nije mogao da stoji, i kad su ga snimali sa televizije Beograd, ja sam dobio taj film i emitujem ga povremeno, do duše. A mi smo prisvojili Crnjanskog, jer tako, mada on nije iz tih krajeva, on je samo po majci iz tih krajeva. Pa to je, on, pominje on Ilandžu ovaj... On je tu Ilandžu voleo, dolazio na raspust. Da, on tako. Pominje to, on je, dobro, on je bio, kretu se dosta po Banatu, ima jako lijepi tekstova njegovih o Vršcu. Da, ima. Ima lijepi tekstova o Vršcu, o Mesiću, o Središtu. Znači, doživljavao je kraj kao svoj. Jeste. I tu je imao i nekog strica koji u Vršcu se bio, valjda, u bogoslavni neki bio nešto, znam da zbog neke devojke su ga bacili u Mesić. Bacili? Da, samo se tu, udavi. Kod male crkve. Pa gde možeš se udaviš u Mesiću? Možda pa ne, ali bacili ga ovako, samo da doživi traumu. Pa zato što neku devojku guđu. To je, Crnjanski, ja sam teo da objavim moju prepisku sa Crnjanskim, ja to stalno pričam. A imali ste i prepisku? Ja imao sam prepisku i ja kad kažem, pa kaže, što ne objaviš? Pa rekao, ne znam, ne znam. Pa šta ti je pisao? Pa šta mi je pisao? Pisao je ovako, dragi Belčaj, ja zahvaljujem na pozivu, ja doći ću u Vršac čim popravim zube. To je sve bilo. Jedna dopisnica, pa sam njega zvao da dođe da pravimo kiševano večer. Pa sigurno, to nije loša ideja. On je popravio zube i posle više nik nije došao, već mu je bilo dosta ovaj. Ja, ali to si, ja kaže, jo, pa imaš prepisku? Pa imam preko prepisku. Pa to je više nego ovako... Mogu da na aukciju to ovoga. Pa da. Mogu da dobijete 100-200 hiljada evra. A idi. To ide ono, ko da više. Ali je sa Crnjanskim, koji nije bio, jer tako, u... Znaš ti kažem, ja sam... U najboljim odnosima sa državom i sa vlašću, jer tako, on je onda... On se stalno pitao, to mi je Vasko pričao, kako ja ne mogu da dobijem, kaže, Avnojevu nagradu. To je Vasko? Vasko, on kaže. Kaže, koga, Crnjanski? Crnjanski, da. Aha, aha. Kaže, čekaj, mi što bi državni neprijatelj. Ti nisi komunist. Da, kako možda dobiješ? A šta je on u stvari, šta se on protiv vlasti? Pa ništa, se bio emigrant je bio što. Pa emigrant, ali je bio i ambasador. Bio ambasador, pre rata bio u Parizu, tako. Ne, bio je u Italiji je bio. A u Italiji? U Italiji je bio u Španiji. Aha. A u ovome, mislim da je bio pre Andrića neki... U Nemačkoj. U Nemačkoj poslanik neki, nisu onda bili ambasadri. Da, da, bukvalno ambasadri. Ili bio nešto u nekom konzulatu, nešto je bio. Da, da, neki otpravnik poslanik. A u Italiji je bio ambasadri, imao njegova knjiga čuvena u dva toma, Embahade, gde opisuje... Embahade. To je ovaj... A to je taj period tamo? To je taj period njegov, on je... Kako su njega, on je bio dosta prgav čovek, svađalica. I ovdje ima taj dvoboj navodni. Da, taj navodni dvoboj sa... Da, oko toga pravila neka afera, Crnjanski dvoboj. Da, on se posvađao, verovatno se onako, ko zna ko čega se posvađali. Da. Ni on se nije sećao više toga. To je... To je istina, da se ni on nije sećao sa... Nije se šta je to bilo. Sa svojim... Jer to je bilo tamo... Dvoboj pilota i njega, mislim. Pa da, početkom 30. godina je to bilo, čini mi se, taj dvoboj. A to, ti njegovi tekstovi su jako lepi, o Mesiću i o... Mislim da se da ta nosi... A što to mi nemamo izdvojeno u nekoj knjizi? Izašla je knjiga. Izašla? Književna zajednica Novog Sada je izdala knjigu. Crnjanski o Banatu i Banaćanima. Jeli? Pa dobro, to je... Pa ja sam svoje vremena, ja mislim, objavljivao, ja sam u Kuli gde sam objavljivao najljepše tekstove u Vršcu. Da, da. Još od 18. veka što su sve pisali, to je trebalo sabrati u neku knjigu, ali ko će tu u Vršcu štampaš knjige, samo bacaš pare. A zašto? A ako imaš svoje pare da štampaš knjigu, da ti kupi neće niko. Pa to je sad problem. Uvek je problem to. A uvek je bio problem. U Vršcu uvek je bio problem. Uvijek je bio problem, sa knjigama uvijek je bio problem, ako možeš da nekom... Ali vi ste baš onako, kako da kažem, niste štedili u štampanju knjiga.
Pa nisam, dobro. Treba deliti, širiti, imati kulturnu misiju. Ali nije to, ne možeš ti ništa da postigneš u ovoj kulturnoj misiji ako ne daš na sopstvenu publicitetu. Ako sebe negde ne muvaš, istakneš jedino, i tu nastaje problem. Možeš stalno da budeš prisutan. Više, pazi, radije, ti si mnogo veći ako utesiš da o tebi pišu nego po onome što si pisao. Ovo je sad u stvari Avala u novijoj istoriji ima veze sa, je li tako? Ali ja bih ipak ovdje pitao prvim srpskim ustankom. Da li se produžava u Avalski put. Avalski put je dosta krivudao. Dobro, jer milosrdni anđeo... I ima da se putuje bar 20 minuta. Dobro, putovat ćemo. Kako taj milosrdni anđeo nije srušio i taj dom neznanog junaka? Samo srušio toranj. Mogu je da sruši i dom neznanog junaka. Avala je u stvari, eto, kaže, planina, u stvari ona je planina, preko 500 metara, jer tako, to su planine, kao i Vršačke. Avala je planina. Ne, planina. Jeste, preko 500 metara. Preko 500 metara su planine. Ne, molim vas. Molim vas, rekli su... Zove se Vršačka brda. Da, ali su planine, jer to su mi planinari rekli, sve preko 500 metara je planina. Uvek čitate ogranci planine. I to piše... Vršačke planine nisu ogranci Karpata. Ogranci balkanskih planina. Tako je, starije su od Karpata. To sam ja davno napisao u vašim sedjenim novinama. Tako je, to su starije... Ne, zato što dolaze iz Bugarske dolaze. Starije su od Karpata, znate? Nije sad reč koje su starije, nego samo reč kome taj lanac pripada. Ja vam dodajem da su starije, zato što su to rekli meni planinari i geolozi. Tako da je to dobar podatak, interesantan podatak, doktore. Eto, sad idemo svi zajedno na taj vrh. Avalski i na televizijski. Pa šta bude? Jel se plašite visine? Ovako se tresem. Stvarno? Od straha. Od straha. Drhtite, drhtite. Šta je sad ovdje? Vi ne znate kakav sad je bio sportsmen. Sportsmen? Wow, men. Više men nego sportsmen. A kao takav počeo sam kao podmladak kraljevskih sokova pre rata. A to ste bili u Sokolani, u Vršcu, u Vršcu, Partizana, u Partizanu tamo. U školi. Nije škola Vuk Karadžić, ali to je u stvari tako i na neki način. Kad pomenu smo školu Vuka Karadžića, vrlo brzo ćete se naći tamo na ploču. Ne, pa to vas pitao. Kandidat ste broj jedan. Da li ste vi to već... Jeste, već smo tamo... Ažurirali. Znači, ovo je doktore Avalski drum. Koliko ste puta u životu bili na Avali? Pa nisam brojao. Niste brojao. Ali je to bilo izletište Beograda, je li tako? Ali nismo mi išli po beogradskim izletištima. Što? Iz vrlo prostog razloga, Babiću. Zašto? Ja sam rođen i Vršac. Odem na Viking u Vršac i iz Petra se kolima odem do Crvenog krsta ili do Slaviša ili do kapele tamo. Da, da, Svetog... Ili do Nove crkve tamo pogledam. Da, da. Popijem pivo, pojedem palačinke, dobar roštilj. Neki put do Širokog Bila odguram. Jer da znate tamo... A Široko Bilo je u stvari šta, planinarski dom tamo? Planinarski dom koji je bila privatna svojina. Tako je.
gospođe Ponjičke, Ruskinje. To je posle rata. Posle rata su je uzeli. Ne, pre rata je to bila njena svojina. Kaže da je to bio neki Nemac. Šta je bilo? Vinogradar, Nemac. Ne. Da je to njegova vikendica bila. Ne, Ruska. Tu u blizini malo niže jedan Nemac. A, moguće, da. Kaže sad, restitucijom traže da se vrati taj planinarski dom. 43. godine, dobro, za vreme okupacije, tu smo letovali đaci u Crvenom krstu, dobro, vaspitači, profesori i tako dalje, i mi smo tu živjeli, stanovali na Crveni krst. A ne na planinarski dom? Ne. A Crveni krst je bio kraljice Marije. Pa, Crveni krst je Vršcu podarila kraljica tako, Marija. Široko, to je široko bilo. Da. Oni su u širokom bilu. Bilu. A ne Crveni krst. Ako je Crveni krst bila neka privatna svojina za restituciju... Ne Crveni krst, ne. Ja vam pričam o planinarskom domu. Predmet restitucije. Ne, ja sam zamenio. Vi ste zamenili. Ja sam prebacio. A i ja sam zamenio. Imam veliku čast i zadovoljstvo da vam predstavim jednog čoveka koji je došao u ovu našu prodavnicu ovde gde svašta možda kupiš. Nećete da verujete, po drugi put među nas Vrštane moj tata Jovan Sterija Popović. Zdravo, tato. On sad malko ćuti, kaže da je ljut na nas Vrštane. Zašto? Pa šta ja znam, sad će da vidimo, ako uopšte hoće da nam kaže. Lepo je da si došao. Pazite ovako, on je eto mene kao napravio, kao Vinka Lozić, razumeš, jednog dana iz pera njegovog me napravio, bez majke, istina, što znači da mu ja dođem kao van materično. Ali ja ves, ja ne znam, tato, da ti kažem, ja ne znam zašto si ti mene napravio i šta si ti teo. Možda si teo da budem, ne znam, neki, ne znam šta. Ovako sam ispao neki polu pesnik, polu umetnik, polu muzičar, polu doktor, polu naučnik i cela pijanica. Ja znam da to tebi sad nije drago, a šta ću? Zašto sam postao pijanica? Pa možda zato što i ti ćutiš sad. Razumeš? Jer džabe si ti pisao. Ti si pisao svašta za svoje vreme, ali izgleda da nije imao ko od Vrštana da čita. Razumeš? Kažu za tebe da si pisao komedije. Pa ne bi ja rekao. Ja bi rekao da su to tragedije. U stvari ti nisi neki pisac, ako ćemo tako. Ti si više neki vidovnjak, razumeš? Jer ti si znao u ona vremena šta da pišeš, kako će da nam bude danas. Vidim ja da ti ćutiš i da nećeš reći da mi kažeš. A nemoj na mene da se ljutiš. Ja sam uradio sve što si mi ti napisao. I ja te molim, evo vidim da si se spremio. Napiši šta ja dalje da pričam ovim našim Vrštanima, razumeš? Ako će neku uopšte da sluša ili ne daj Bože pročita. Ovako, ja imam jednu ideju. Dok je ovakva situacija da te ne uznemirava. Ti ćeš sada budeš ovde kod nas u ovu našu prodavnicu, razumeš? Pa ko kako dođe da te vidi, ako hoće da te vidi, a hoće, može, na primjer, eto da se slika s tobom, da udari neki selfie, pa šta fali? Jer gledaj ovako, i ti, a Boga mi i ovi naši Vrštani, možemo samo da se slikamo.
Ja sam skoro objavio sliku Mirka Mitina. Dobro. U novinama i on je poznati biznismen. Jeste, jeste. A potiče? Iz Vatina. Iz Vatina. Da. Iz Vatina potiču i neki piloti, je li tako? Imamo nekoliko pilota iz Vatina. Bio je onaj doktor, dugogodišnji direktor Zrenjaninske bolnice iz Vatina. Jeste. Bio je Brale, sad je i Brale pokojni. Neka mu je laka zemlja. Da, iz Vatina. Pisane su knjige o Vatinu, pisane su biografije poznatih Vatinjana. Baš tako, i sad, kao i naš pčelar poznati isto, koji je pisao knjige, pokojni, on je, sad se izvinjavam, ne mogu da mu se ime nasetim, on je tu stanovao u Sterinoj, njega su zvali Pop. Ne mogu mu setiti. Nije ni važno. Setit ću se ima, imat ćemo mi još, bit ću doći još. Dobro, doćete vi pa da vidimo da su se stvari umeđu vremenu možda popravile, je li tako? Da nešto može da se utiče na ljude koji su za to odgovorni, da malo tu poprave situaciju. Ja se nadam, znači, da naša gradonačelnica treba da ima uvida u to. Evo, da ovako je to jedan deo nas, da je to jedan deo naših ljudi. Neodvojivi deo. Baš tako. Je li tako? Neodvojivi deo nas, da to nisu... Pa možda gradonačelnica ne bi trebali da gledamo kao pojedinci, bi trebali da gledamo kao ljudi. Gradonačelnica možda ni ne zna, možda nisu obavestili. Ne može ona sve da zna. Naravno, ne kažem da može da zna, naravno. Da. Ali bih voleo, eto, ja sam tu uvek i bit ću tu uvek da izađemo. Dobro, sigurno. Dobro što ste došli da ukažemo na problem koji, eto, sad 3,5 meseca je u jakom teškom problemu. Je u finalu. Baš tako. Ko zna od kad ljudi lošije žive nego što bi trebalo. Pijući vodu nemaju već zadnjih 16 godina. Iskreno da vam kažem. Pijaću vodu. Da. Ima vodovod, ima možda imaju se vodovod, tušira. Imaju sve. Imaju kupati. Tuširanje može. Sve može, osim što ne može. Znači, ta voda tehnička nije, voda. Ta voda je, da, tehnička voda, bukvalno je žuta. Znači, nije za piće, nije. Znači, za organizam. I to je isto ljudi svoje vrsti problem. Razboljevaju, daleko bilo. Ne daj Bože. Mislim. Kako se vi zovete? Ja se zovem, inače, Stojko Mihajlo. Mihajlo Stojko. Da. I što kaže, Vatinaš ili iz Vatinjanin. Baš kako da, hoćete, da. Možemo. Dobro, da sad ste Vršćani. Inače smo Banaćani, da, svi smo i Banata i tako. Sad smo Vršćani svi, je li tako? Da. Čim ste se vi bavili? Ja sam se trenutno do zadnjih, ajde da kažemo, 7 godina, bio sam predsjednik Udruženja građana Romski san u Beloj Crkvi. Znam, možda se... Romski san da, u Beloj Crkvi, gdje sam držio i kulturno-patriotski centar kao novinar vojte romske redakcije. Aha. Ja i Zoran Rašković, možda to kao znate, inače i pisac, takozvani Cici, gdje sam stigao do nekog cilja da stignem do nekog nivoa, da. Nivoa da dignem svest romske populacije. Gdje su... Jeste i sad još aktivni? Nisam. Došlo je do to nekih političkih razmjera kojih ja nisam želeo. Znate već kako da ide. Ako već želimo da pomognemo ljudima, onda ćemo to da uradimo tako. Ako iskreno, već ne, da, nećemo raditi nikako. Šteta. Ja sam takav i takav ću ostati do kraja života. Vi ste u stvari, jer tako, i pisac, i novinar, i moj kolega, i šteta je da nemate neke aktivnosti i šteta je da nešto što imate iz iskustva ne prenesete bar na neke mlađe. To je ono što baš i želim, zato sam i došao i eto, što kažete kao i kolega, kao sve, da krenem opet nekim putem. Možda je baš ovaj, što kaže, ovo moje selo, Vatin, baš taj početak gde moram da krenem da se borim. Hajde, ovo je svojevrsna borba sad. Baš tako. Ovo je početak borbe, a mi onda nastavljamo razgovor. Nastavljamo dalje. I... sve najbolje vam želim. Hvala također, hvala vam na pozivu, živjeli.
Gledaj, došlo je vreme da vam ja pričam viceve novu našu televiziju Lavi nove drugarske mreže, jel tako? A ne makar kakve viceve, gledaj! Otvorio Lala restoran i sad došao gost jedan i kao, Lalo, ja bi da jedem, šta imate na meniju? Pa kaže, sve, ko iz puške, onako Lala. Sve, da. Pa ja bi onda, kaže, jednu šniclu divlje svinje i krompiriće. E, baš to nemamo, nestalo je. Ali da vam kažem, može Pantovu našu pitomu da iznervira, pa će da bude ko divlja. Gledaj, došlo je vreme da vam ja pričam viceve novu našu televiziju Lavi nove drugarske mreže, jel tako? A ne makar kakve viceve, gledaj! Ali Đerdana? Ne. Nema Đerdana. Oni će sutra da dođu same. Sutra dakle, same bez sam vas. Sam kao soliste. Ne, aha, ne mogu da budu Đerdana. Bez mene Đerdan nije Đerdan. Pa dobar dan, poštovanje. Bez vas nije Đerdan. Pa Đerdan je moj ansambl. A Đerdan one su sada... Đerdan, je, Đerdan su vaše deca. Tako je, tako je. Tako? Jeste. Gledao sam vas skoro kad ste bili u jednoj emisiji. Pa nećete da priznate ni penziju, ni, nećete da priznate ni godine, ništa. Ja ne priznajete. Ja sve priznajem, ja sam jedina koja ništa ne krije. A glas vas služi. E pa, to na sreću. Na sreću. Da, da. To je velika prirodna, prirodni talenat, da toliko... To kaže dao Bog. Dao da, Bog, da, od Boga da, dato što kaže. Da, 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 da. Miro, šta da vam kažem? Vi ste u top 7, čitam skoro, imaju, ajde malo da se okrenemo sam. Imaju kao... kao li, neka odgovara ova radna atmosfera. Kao top... ko su top futbaleri, ko su top glumci, ko su top 7 jugoslovenskih, bivših jugoslovenskih. Gde ste to čitali? To sam čitao skoro u nekim novinama, Kuriru. Da. I onda ste vi u top 7. A, lave. Ta, tamo sa Zdravkovićem, sa Lepom, sa svim ovim kolegama, da. Vi ste u top 7. Baš mi je drago. baš. Ali u stvari... Samo oni su sa mnom. Tako jer sam je. Ja najstarija. Tako je. Vi biste morali da zauzmete mesto broj jedan. Sve su to moja deca. Vaše sve deca. Ne mislim u... I kolege, da. Sve, kolege, nego mislim. Ne po dolasku ja sam prva došla. Vi ste prva da. Stupila na scenu. Da. Ali ono što sam ja htio da vas pitam, jer taj vaš pionirski, to je pionirski posao bio u toj velikoj Jugoslaviji. Jeste, jeste, jeste. To nije jeste, bilo lako, bila velika konkurencija. Začetnik. Bilo raznoraznih ovih pevača sa strane koji su se u Beogradu hteli proslaviti, je li tako? I tu ste morali pa, da, to je bila da krčite i onda put. To, ništa se ja nisam učila, ja sam samo lepo radila onako kako sam osjećala, šta sam htela, šta sam želela, to sam ostvarila. Častno, pošteno, srećna sam što danas moja deca, ako ste primetili, primetio sam. Danas su vodeće, vodeće imena po kvalitetu u našoj trebalo je biti pedagog. Muzici. Niko se nije bavio to toliko pa, talentima to i deca. To je bilo teško. Danas se bave talenat jedan, tvoje lice ili šta ja znam, ali danas se Saša Popović pomalo bavi tim... tim delom, je li tako? Malo, on se baš bavi ozbiljno. Dobro, ali sad je drugo vreme. Jeste. U ono vreme ste vi bili profesor.
Pa u ono vreme stvarno sam ja prva počela, sad prva počela u narodnoj muzici da se ogradi. Narodnoj, da. Bilo je u drugoj vrsti muzike, ali u narodnoj muzici ja sam začetnik i prva sam postavila to da okupljam mlade talente, da se od njih prave kvalitetna pevačka imena. A vi ste malo zapostavili onda i svoju karijeru. Nisam tako? Malo, nego previše. Previše. Baveći se njima. Baveći se njima, ja sam mnogo zapustila moju pevačku, solističku karijeru. I tu materijalnu stranu, ja sam se delila sa njima. Na to niste mislili uopšte? Ne, apsolutno, nikada. Na komercijalu nekako? Ni danas, nikada. Ja samo mislim na kvalitet i na častan posao. Vi ste časna žena po prirodi. A kažete, ko je ispod vašeg kaputa sve? Ajde da pobrojimo, onako vi se bolje sećate nego ja. Ko je sve izrastao? Ovo, ako izrastao, ja da, mislim sve. Ne, ispod vašeg kaputića. Ovo je dobijeno, ne znam koje godine, u ovoj kući od vaše direktorke. Je li tako? I danas sam sa velikim zadovoljstvom ostavila taj... Lepo to za sećanje, na sećanje, fino. E, ajde sad da pobrojimo ove vaše koleginice sve. Ja, mnogo ih je. Ajde malko ove, bar poznatije. Ajde, recimo, prva garnitura Anđa Govedarović, Vera Ivković i Goca Lazarević sa orkestrom sestara Janković iz Požarevca. U drugu garnituru je došla Goca Stojićević i Zvorinka Milošević. Tu sam bila ja i posle dolazi Beba Tošić, dolaze ove mlađe. Davne, usta mene, prošli život svoj. Ja sada tragam za tim mirisima i ukusima koji su postojali iz moga detinjstva, koji više ljudi ne znaju šta to znači. Ljudi koji se hrane industrijskom hranom izgubili su... Da, zapravo ova mlađa generacija nikad se ni nije hranila na taj način. Naše su majke ujutru počinjale da kuvaju ručaka, završavale u dva sata kada se ono dolazi. A naravno da sada u nekoj žurbi sve se to skraćuje i u tome pomaže industrijska hrana. I upravo ja se sada u zadnje vreme nekako sam orijentisao svoj javni rad, ne naučni u tolikom smislu, na ukazivanje opasnosti od te industrijske hrane i genetski modifikovane hrane. I napisao sam i članke i dao intervjue za televiziju i novine kod nas. Ali, recimo, bio sam sprečen da u Vojvodini budem gost na jednoj televiziji u Novom Sadu, gde je trebalo da se govori o genetski modifikovanoj hrani. Kod Jerič. Sprečeno je, sad ću ti reći kako se to odigralo, to je emisija se zvala Ekološko po selo. Ja ne znam, znaš li si čuo za tu emisiju i ta emisija traje recimo 3 sata i tu dvojica, trojica pozvanih gosti o tome pričaju i voditelj te emisije me zvao, bih li ja učestvovao, bih, možemo li sad u aprilu, može, onda mi on posle nekoliko dana kaže, znaš šta, ne može sad, nije planirano, to se planira i bilo jednom mesečno, pa se planira početkom mesecu, dobro, može u maju, ja sam se već spremio, onda kaže, zove mi, kaže, izvinjavam se, ali moj urednik me zamolio da sada radimo Polensku groznicu, jer je aktuelna, Cveta i tako dalje, pa ćemo u junu sigurno. I u junu me zove i kaže da dođem, i ja dođem u Beograd, i hotel me zove sin, i kaže, odustalo se od te emisije, i urednik je stopirao tu emisiju. Umeđu vremenu je usvojen zakon o genetski modifikovanim organizmima, a moj kolega koji je sa mnom sedeo u klupi, koji je profesor na Beogradskom univerzitetu, je u to vreme na svim televizijama se pojavio i govorio u pozitivnom smislu o tome.
i oni su izgleda da, misli da bi moglo nešto negativno tu da ispadne, da se ne usvoji taj zakon, da se to udugovlači i tako dalje. To je bio, eto recimo, to je bio. A ti bi u stvari, osim toga, mogu da govoriš o plodovima mora onako, ne da govoriš, nego da nam i predložiš šta možemo da jedemo mi ovde, ravničari, i koji imamo svoju neku vrstu riba, rečnu i jezersku i tako dalje, jer bi tu možda mogo nešto kažeš praktično. Pa, ja sam, eto kažem, radio, ja sam bio, imali smo svoj brod, imali smo svoga kuvara, i ja sam, mislim da i većina Vojvođana imaju jedan otvoren duh, otvoren stav prema hrani koja nije njihovo tradicionalna hrana. Vojvođani imaju jedan evropski stav prema tome, čini mi se, i vrlo lako prihvataju, recimo, mediteransku hranu. Ili kad dođu u neku od evropskih zemalja, vrlo lako se tome prilagođavaju. I dok, međutim, postoje drugi, iz drugih krajeva ljudi koji nerado menjaju svoj način ishrane, tako sam i ja, kad sam došao tamo, ja sam bio omiljen kod naše kuvara, jer je on vodio računa o tome šta ću ja reći o toj hrani, da ću ja tražiti repete i tako dalje, onda je pravio više nego toga, jer su mene počeli da zovu Lala tamo kad sam ja došao. Iako ja po izgledu, da, iako ja po izgledu nisam onaj tipični kako se karikira. Yes. I, a međutim sam jeo dobro i sve te proizvode. Mi smo na brodu lovili sve što postoji u moru. I sve smo to pripremali. Neki od nas to nisu jeli, ali ja jesam sve. I danas imam stav o tome sledeći. Naravno, o korisnosti morske ribe niko ne diskutuje, da ona ima do količinu joda, da ima omega masne kiseline koje čiste krvne sudove i da ih treba upotrebljavati, da ribu treba jesti bar jednom nedeljno ako čovjek ima tu mogućnost, o tome znači niko ne spori. Međutim, ima dosta toga što je vezano za stanje zagađenosti. Industrijski proizvedena hrana je na neki način izmenjena hrana sa pomoću tih aditiva koje uništavaju njenu vitalnost. Industrijska poljoprivreda takođe uništava vitalnost hrane time što upotrebljava često i nekontrolisano veliku količinu veštačkih đubriva, onda ili fertilizatora, kako se to zovu, danas ne moraju da budu samo đubriva, mogu i preko lišća i tako dalje, onda tih zaštitnih sredstava koji su teški, koji su otrovi prve, druge, treće, četvrte kategorije i tako dalje, i rezidue od toga dolazi u ljudsku ishranu i to nije dobro. Morska riba nema toga. More nije... Naša rečna riba... Kad se poredi, reke su zagađene u celoj Evropi. Tako i u... Ja, na primjer, ne bih nerado, ja sam bio pre neki dan u ribljem restoranu u Beogradu i jeo sam kečigu, jer je to ostalo u mom sećanju kao jedna izuzetna riba. Oni, međutim, sada love, jer su branom, nisu ostavili prevodnicu za ribu i mi sad nemamo morunu, nemamo kečige velike i tako dalje. Kečiga moruna je znala da bude teška po 700-800 kilograma i ona nema sad mogućnost da pređe i vraća se nazad i šta sa njom biva, ona će da bude, ona je ugrožena i to. Ali ja, soma, šarana iz reka ne jedem više, jer te velike, našto velike ribe su dugotrajnu akumulaciju vrše određenih teških metala, rezidua, čak rezidue DDT-a nalaze u njima. DDT se ne, teorijski, ne znam da li praktično, ne upotrebljava već više decenija, ali u njihovom mesu postoje ostaci toga. Tako da rečna riba ima tu manu što je zagađena. Ne govorim ja o ukusu, ne govorim ništa, ali zagađene su te vode. Ima sada ljudi koji gaje, recimo, šarana ili tolstolobika. Moj kolega Ćirković koji živi u Novom Sadu ima svoj ribnjak, ima bunar. Iz bunara održava vodu u ribnjaku i to je dobro. Iako je ona gajena, iako ona ima te nedostatke kao svaka gajena riba, ali je to bolje nego da upotreblja vodu iz Tise i da rizikuje
da i pomor, a i zagađenje ribe. Međutim, to su kratki ciklusi, tako da ona ne bude toliko zagađena, iako je u gajilištu voda iz reka, ali... Mile davne, usto mene, prošli život svoj.